Danas u praktičnoj ženi, da li su kafa, jaja i deterdženti jeftiniji na pijaci ili u prodavnicama? Ko će da ide malo na pijacu, malo u prodavnicu, no jo, ovde za omekšivač, baš je nezgodno. Slasno-slani tart sa slaninicom i karfiolom sprema nam Bojana Stefanović. Može se jede za doručak, da, može da se jede kao užina, da ponesu deca u školu. Rolovana piletina sa slaninicom, sa dresingom od meda. Pogledajte kako je to lep presek. Jao, jeste divan. Dobrodošli u praktičnu ženu. Sa vama je Nataša Pavlović.